Nevena svoju karijeru gradi strpljivo, bez skandala, glasom, obrazovanjem i pažljivim izborom pesama i saradnika. Međutim, u prvi plan se svim sredstvima guraju ljudi kojima je cilj da budu poznati za kratko vreme i od toga dobiju korist, makoliko ona bila kratkotrajna. Mislim da su tako neke stvari koje se danas dešavaju sramne i da nećete moći baš sebe da onako ponosno pogledate, ogledate, kažete da stojim iza svih svojih dela. Pa sada su izmišljene neke profesije koje da nisu postojale, nego je bilo sramno pričati o tome nekada. Sada se ljudi time bave, ali eto, ima mesta za sve i svašta i treba da se vidi sve i svašta da bi znali šta nećemo. A Nevena dobro zna šta hoće. Radim ono što stvarno volim, a pored toga muzičko obrazovanje mi je bilo najbitnije. To je i dalje tako i nekako možda sa prevelikom odgovornošću gledam sve ovo što radim, zato što jednostavno ta odgovornost dolazi s te strane da su mi predavali i dalje mi predaju neki bitni ljudi koji su jako uspešni muzici, obrazovani, kvalitetni ljudi, pre svega i stručnjaci. Fenomen je i što neke pop-folk kompozicije sumnjivog kvaliteta beleže desetine miliona pregleda na YouTube-u, dok kvalitetni pop izvođači mnogo manje. Kažem, 10.000 pregleda, to je stvarno dosta. Znači da je 10.000, ne ljudi, ali 10.000 puta pogledam vaš spot. Tako da je to nešto najbitnije. Sad ako nemate 2-3 miliona, onda nemate ništa. To stvarno nije bitno. A Neveni je bitno da traje.